Dijana, malo ćemo zakasniti u školu. Već smo preskočile trening, Dijana. Da li da preskačemo ih prvi čas? Okej, devojke, pustite Dijanu da odradi šta ima. Devojke, zar ne razumete? Ne mogu da je ostavim gladnu, ne mogu. Dijana, muka mi od tebe i tog kokosa. Potrošila si 500 evra na njega, razumeš li? Bolje meni da si dala te pare, kupila bi kozmetiku. Nastja, ne računaj na tuđe pare. Devojke, zar ne razumete, s razlogom sam na njega potrošila 500 evra. On je samo malo mače. Mama ga je ostavila. Ne želim da bude bolestan. Da, sada će biti izlečen i Rašće zdrav. Okej, nahrani ga i idemo u školu. Inače, Dijana, zašto Kiril danas nije došao po tebe? Upravo se, devojke, morat ću da ga nađem u školi i da ga pitam zašto me nije pokupio. Kokos, tvoja kuma želi da pojedeš celu flašicu. Kuma, eksplodirat ću. Pa, samo želim da brzo odraste i da ima manje problema sa njim. Glavno je da se kokos ne ukaki na moju novu majicu. Duša, li još uvijek ručkaš? Dijana, hajde, ne želim da dobijem izostanak zbog kokosa. O, plus jedan na mojoj strani. Devojke, znate šta, ne morate nas čekati, slobodno idite. Vi ste zaista bezdušne, razumete? Zar ne razumete? Mače ne može da ostane bez mlijeka ceo dan, razumete? Šta, hoćeš još da ručkaš? Hajde uzmi. Mi ćemo sačekati. Mi smo sečici i moramo da budemo zajedno. Samo još malo. Hej, treneru, treneru, hej! Hej Kirile, probudi se, vreme je. A nama je govorio da legnemo da spavamo ranije kako bi bili odmorni ujutro. Šta vi radite, momci, ako spava, neka spava, ostavite ga na miru. Sve mogu da vas čujem, momci, sačekajte još 5 minuta i kreće trening. Da li mogu da ti postavim pitanje, zašto nisi spavao? Kokos, za sve je kriv kokos. Prokleti kokos. Kako može da bude kriv kokos? Kokos mu je bio u frižideru i čekao je da ga popije. Ej momci, 5 minuta tišine i mi ćemo trenirati. 5 minuta ćutanja? Mi smo ovdje već sat vremena zbog tvog spavanja. Propustili smo prvi čas. Devojke, znam, želim da pitam Kirila zašto nije došao po mene da me pokupi. Inače, Knopa, nije došao ni tvoj Tomas. Tomas mi je poslao poruku da je prespavao. A Kiril, šta je sa njim? Hajde da brzo saznamo šta nije u redu sa Kirilom. Da, konačno idemo u školu. Devojke, pogledajte ovo, zašto ne treniraju? Jel to oni spavaju? Oni stvarno spavaju. Šta se dešava? Hajde da ih pitam u čemu je problem. O, dođa vola. Momci, probudite se. Ne dolazi moj san, Dijana, ljut sam na tebe. O, ljut je? Tomas, rekao si da ćeš da treniraš, nisi rekao da spavaš pored košarkaškog terena. Momci, jeste li vi luzeri? Momci, zašto ne trenirate? Kako je ovo vrijeme za spavanje? Momci, zečice su ovde. Zdravo, devojke. Pa znate kako trener kad spava, zašto i mi ne bi malo odspavali? Uskoro ćemo da treniramo i sve ćemo nadoknaditi. A zašto trener spava? Hej, Kirile, hoćeš li se probuditi? Dođevala, šta nije u redu sa njim? Nisam ga nikad vidjela takvog. Nisam ni ja. Kirile. Prvi put me vidite ovakvog, pa izvinite, ali kokos mi ne da da spavam, kako da treniram? Kakav kokos, hoćeš mi objasniti kakav kokos je vrištao na tebe celu noć? Neka vam Dijana priča o vrištaćem kokosu. Kirile, kako možeš to da kažeš? Jesi li poludeo? Opa, plus jedan za nas. Znaš Dijana, tvoj kokos je previše bučan, ne znam da li gori preko dana ili noću. A, znači u tome je stvar, vidim Kirile, jel zato nisi otišao u školu, jeli? Ovo će biti velika svađa. Da, previše pažnje obraćaš na njega, tako da odluči kokos ili ja. Šta to pričaš o našem mačetu? Dijana i Knopa, obe ste lude. Znate li, momci, hajde da igramo. Kirile, razgovarat ćemo posle treninga. Mogla bi izgubiti vezu sa Dijanom samo zato što ne voliš kokosa. Idemo, devojke, preskočit ćemo i drugi čas. Naravno, razgovarat ćemo o tome. Pa dobro, ko je kokos? Kokos je mala vrištova mačka koja me drži budnim. Samo se vi smejte, video bih vas posle jedne noći sa njim, okej? Zdravo, Loren, da li učiš? Možeš li da veruješ u ovo? Evo pozivnice za moju zabavu.
ne dolazim na zabavu zato što nemam dečka. Pa na mojoj zabavi možeš da pronađeš dečka. Kako da pronađem dečka, da biram između tri momka? Ne, hvala. Pa razmisli o tome, još imaš vremena. Modi dođe na zabavu. Tema je Havaji, bit će cool. Biće najcool zabava. Taja, hoćeš ti doći? Da, doći ću i dalje ništa ne radim kod kuće. Da li stvarno idete na Stelinu zabavu? Steline žurke su dosadne. Dođa vola. A šta drugo da radimo? Da ostanemo kod kuće i smaramo se. Okej, radim domaći. Radim domaći. Loren, idemo na zabavu. Činit ću da izgledaš dobro. Ima da blistaš. Da blistam? Patit ću tamo ako vidim Knopu i Tomasa. Okej, Loren, obučeš cool haljinu i on će onda da slini za tobom. Taja, da li stvarno misliš da će da slini za mnom? Neće moći da pobegne od svoje Knope. Ali ići ću na žurku ako uspem da obučem svoju jednu haljinu. Naravno da hoćeš. Savršeno ti stoji. Okej, ja dolazim. Taja, kako si napisala peti primer? Evo, prepiši. Devojke, evo pozivnice za havajsku zabavu. Havajska? Već si pravila takvu zabavu. Na tvojoj zabavi nije bilo pristojne limunade. Ako je ova zabava tako bez veze, možda nas više nećeš ni zvati, okej? Okay? Stvarno ne želim. Ova zabava će biti mnogo više cool. Baš sam se pripremila. Slušaj, Stella, čemu služe sve ove zabave? Zašto sve pozivaš? Ne razumem. Hoćeš da budeš najpopularnija u školi? Ja sam administrator škole. Svi znaju za mene. Pa, zar ti to nije dovoljno? Devojke, pravim zabave samo da bude zabavno. Ako hoćete da dođete, dođite. Ako nećete, ne morate. O, zvonilo je. Taja, nisam imala vremena da prepišem tvoj primer. O, vi to varate, fuj. Blondi, skloni se, okej, okay, prepisat ćeš učionici. Hajde da razmišljamo o zabavi. Kakva zabava, moram razmišljati o učenju, dobit ću jedan. Okej, okay, hajde idemo. Devojke, na čas. O, devojke, čim dođemo na čas, učitelj će početi da pita gde ste bile i zašto kasnite. Reći ćemo da smo hranile kokosa. Stvarno misliš da će ga zanimati naš kokos? Zaista. Devojke, potvrdit ćemo da kokos zahteva mnogo pažnje. A također, Dijana, hoćeš da napišeš papirologiju o tome kako si spasila kokos? Inače, Nastja, to je dobra ideja. Učitelj, zdravo, izvin. Devojke, nema učitelja. Zdravo, razrede. Dijana, zašto kasniš? Daješ loš primer učenicima. Dakle, sutra ćemo zakasniti, zečice. Vi možete, zašto onda mi ne možemo? Devojke, vi prosto ne razumete kakve smo obaveze imale. Ne razumete koga smo celu noć čuvale i nismo dovoljno spavale. Pa, Nastja i ja također pomažemo. Zagrevamo mleko do 37 stepeni da kokos ne bi opekao grlo. A ko je kokos? Kakvo grlo? O čemu pričate? Nećemo vam reći. Da, zato što pišemo papirologiju o kokos. Su, a onda ćete saznati. Kakve tajne ili izgovori? A ko ide na havajsku zabavu, podignite ruku. Knopa će sigurno ići. A šta ako neće? Havajska zabava? Devojke, još uvek imam pozivnice. Ako želite da dođete, pozvane ste. Pa, znečice, jel dolazite? Naravno da dolazimo. Dolazimo, zašto ne bismo? Havajska zabava je sjajna. O, moj Bože. Ne brini, sve će biti u redu. Dođevala, devojke, tako se brinem za kokosa. Pitam se kako mu je. Šta ako plače? Dijana, dakle, brineš se za kokosa, ali ne za Kirila. Kiril je rekao da biraš ili on ili kokos. Ali nabavit ću danas dadilju za kokosa. To je okej rešenje. Da, devojke, dadilju treba što pre pronaći, zato što imamo žurku. Da, uradit ću to posle časova. Dobar dan, razrede. Okej, čas počinje. Ljudi, Stella mi je poslala poruku i poziva me na havajsku zabavu. Wow, zar se vi uopšte zabavljate? Da, stvari sa Stellom idu nabolje. Momci, ja ću ići sa vama, a Dijana neka čuva kokosa. Ja volim jako mačke, ja bih isto čuvao kokosa. Onda idi pomogni Dijani sa čuvanjem. Kokosova dadiljo! Što se vi smijete, mačke su tako slatke. Pa narode, ako je Stella sa Seanom, onda nam je ostalo da nađemo devojku Aisu. Ne, kakva devojka, ja imam svoju picu. Ali ona ti ignoriše. To je samo njen stil, ona mi ignoriše jer me veoma voli. Ajs, mislim da predugo želiš da je osvojiš. Kirile, to se tebe ne tiče, to je moja stvar. Narod, imam poklon za Stellu, nadam se da će se svideti. Kakav poklon imaš? Vidjet ćeš na zabavi. O, na zabavi. Ajs, ideš li?
Pa ako me Stella pozove, ići ću. Mislite da treba da se družimo sa Moodyjem? Ona više nije babe, ali dobra i dalje. Zak, vidiš da nikoga stvarno nije briga. Dobro, dobro, pa ako ti se sviđa, mislim da je najbolje da izađeš sa njom. Okej, devojke, imat ćemo malo treninga, posle toga idemo da okačemo neke oglase za kokosa i dadilju. Da, glavna stvar je pronaći dadilju. Da, zato što ako ne pronađemo dadilju, onda ne možemo na zabavu. A mogu li ja na zabavu bez vas? Sigurna sam da vas tri to možete izdržati bez mene. Nastja, zapravo zečice su uvek zajedno. Ili si to zaboravila? Inače, jel se ne sjećaš šta smo se dogovorile? Noću svi ustaju na alarm, jedan po jedan do kokosa. Ja ga hranim u 6 ujutru da mogu makar malo da odspavam. Ali, devojke, ja zaista ne mogu da ustanem u 3 ujutru i da hranim kokosa. I također želim na žurku. Ah, tako je. Devojke, držite prste da nađemo dadilju za kokosa danas. A sada presvucimo se za trening. Držim fige, dadilju za kokosa, molim te pojavi se. Nastja, presvuci se, drži fige u glavi, ne moraš da nam pokazuješ, okej? Okay? Kitty i Blondie, da li nam ozbiljno tražite odeću za zabavu? Da. Pa šta? U stvari, mi ćemo nositi svečane haljine. Kao i prošli put, suknje i cveće. Ne želimo da idemo samo u cveću. I, inače, vidjeli smo da imate nešto lepo sa palmama. Vi nam to date, a mi... A, mi ćemo vam nešto dati. Recite šta želite. Nema šanse da vam dam odeću sa palmama. To je preskupo. I palme su moja stvar. Nema palmi na zabavi. Idite s onim što vam Stella da. Vi ste gomila nasilnika. Tri gubitnice, bila bih prijatelj sa nama da sam na vašem mestu. A vi sedite tu na klupi i zle ste. Gubitnice nam kažu. Devojke, idemo, moram da razgovaram sa Knopom. Devojke, jeste li videle dečake? Stella, imamo li dečake? Mi nemamo momke. Samo želim da dam pozivnice dečacima. Ili želite da budete na zabavi bez njih? Pa, bilo bi okej da nas gledaju, ali su ovako beskorisni. Vidimo se na zabavi. Kitty, Blondie, jeste li vi videle dečake? Videle smo, otišli su da se presvuku posle treninga. Stella, je li istina da si se smuvala sa Šonom? Ne govoriš nam ništa o tome. Kitty i Blondie, da li ste vi moje prijateljice da mogu da podelim takve tajne sa vama? Ne govorim nikome svoj lični život, razumete? Ne. Ona je tako staromodna. Ja, na primjer, sve ispisujem kredom na putu do škole. Sve je ispisano. Sve. A ja se pitam zašto idem i čitam takve gluposti. Gluposti? Izvini, čitam stvari poput Blondie je zvezda, Blondie vodi svet i Blondie je najcool. Šta, ti se ne slažeš sa tim? To je samo čudno. Čudno je to što volim sebe i verujem u sebe. A možeš verovati na malo drugačiji način. Okej, devojke, novi slogan. 1, 2, 3. Zečice su najcool na celom svetu, zečice su super trend. O, trendovi, moram malo da se raspravljam, Knopa moramo razgovarati. Hitno. O ne, zašto kad vežbamo uvek neko dolazi da razgovara? Dodaj, to je novo pravilo, niko ne uznemirava zečice dok treniraju, jasno? Razumete li? Zašto ste još uvek ovde, pravilo već važi. Loren želi da razgovara sa Knopom. Radi se o zabavi. Loren, ja dolazim na zabavu i ne moraš da me ubeđuješ da ne dođem. Okay? Knopa, čekaj, čekaj, još nismo pronašli dadilju za kokosa. Samo sam htjela da te zamolim da mi svojim prisustvom ne kvariš raspoloženje na zabavi. Tomasa možeš ostaviti kod kuće. Wow, kakav zahtev. Loren, Taja i Modi, želim da vas zamolim za malu uslugu. Sigurna sam da ćete pristati. Prihvatamo ako Knopa ne dođe na žurku. Mi vama damo nešto, vi nama. U svakom slučaju, treba mi i dadilja za moju mačku. Možete li da postavite oglase? Mogu da vam platim ili da vam kupim sladoled. Šta? Na šta ti mi ovdje li? Ičimo. Loren, mi se slažemo. Postavit ćemo oglase. Hvala, devojke, a sada treniramo. Imamo novi slogan, a vi nam smetate. Ona je poludela, čuj, moje prisustvo bi joj smetalo. Ne želim da lepim te oglase. Imam plan da ih sprečem da dođu na zabavu. Dobro, trenirajte. Devojke, zaboravila sam da vam kažem, oglasi moraju da se postavljaju na različitim mestima. Okej, nastavljamo. Zečice su najcool na celom svetu, zečice su super trend. Kitty, spremna sam, kako ti se sviđa ovaj outfit? Pa nije baš ono što sam planirala, ali slatko je, bar ja mislim. Super, ja ne idem na zabavu. Kako to misliš? Zašto? Sa kim ja tamo da se družim? Nemam prijatelje. Blondie, ja nemam šta da obučem, sve mi je u leopard printu, razumeš, nemam ništa. Kitty, smiri se, stavi cveće na sebe i bit ćeš kao havajski leopard. Okej, Blondie, shvatam, ne ideš nikuda bez mene, idem sa tobom na havajsku zabavu. Pa,
nadajmo se da ćemo večeras dobiti dobru limonadu i cool zabavu i da će nam nekoga upoznati. Sanjaj, blondi, sanjaj. Okej, daj da se našminkam. Devojke, hajde da postavimo oglase. Evo ovde. Jesi li ozbiljna, želiš da postaviš oglase kako bi zečice našle dadilju i došle na zabavu? I pokvarile ti raspoloženje. Predlažem da bacimo oglase. Zečice neće naći dadilju i ne dolaze na zabavu. Devojke, to je tako pokvareno. Pa ili ćemo uništiti reklame, ili će zečice doći na zabavu i pokvariti ti raspoloženje. Okej, odlučila sam da uništimo oglase. Super, zabava bez zečica. Upetila smo Loren. Žurka će biti sjajna večeras. Devojke, tako sam zabrinuta za kokosa. Vrijeme je za hranjenje. Požurite, devojke. O, hej, devojke. Loren, jesi li tako brzo postavila oglase? Da, 6 ruku je uspjelo. O, sjajno, devojke, hvala vam. Čekamo dadilju. Hvala, Loren, što nam pomažeš. Okej, moramo da se spremimo za zabavu. Vidimo se na zabavi. Srećno, devojke. Hvala, devojke. Pa, devojke, možda bi trebalo da požurimo. Moramo se spremiti još za zabavu. Nastja, idemo na zabavu samo ako pronađemo dadilju. Momci, idemo. Havajska zabava je u punom jeku. Vi, momci, krenite, ja ću stići. Kirila, gde ideš? Idem do devojaka da ih pozovem. Da, ali oni će se naljutiti. One čuvaju svoj kokos. Sa kokosom ili bez njega, ipak moramo da ih pozovemo. Idemo. Kokos, mnogo si nam nedostajao. Devojke, on je tako sladak. Okej, dodajte mi mlijeka, sada ćemo ga hraniti. Tijana, da li je zvala dadilja? Ne, Nastja nije zvala. O, polako. Zdravo, devojke, idete li na havajsku zabavu? Dijana, hajde da zaboravimo sve i da odemo na zabavu. Momci, ne možemo da idemo. Ne ostavljamo kokosa. Nijedna dadilja nas nije nazvala. Iako su Loren i Taja postavili oglase, niko nije zvao. Niko. Dina, možemo li nekome da damo kokosa? On uništava našu vezu. Ne, Kirile, kako možeš to da kažeš? Kokos je naš i ne damo ga nikome. Vidimo. Pa ako babysitterka nas zove, devojke, bolje da dođete na zabavu. Srećno, Nastja. Majo, a ti? Devojke, mislim da ću i ja da se družim. Majo, momci, ćao devojke. Ćao devojke. Okej, Dijana, ostajemo ti, ja i kokos. Da, Knopa, zaista ne razumijem zašto dadilja nije nazvala. Zar je bitno, svakako ne stižemo na zabavu sad. Da, narode, kao što vidite, Knopa i ja smo ostale kod kuće i nismo otišle na zabavu. Sve je to zbog malog kokosa. Lajkujte, pretplatite se na kanal, pritisnite zvonce i čekajte nove cool epizode. Vidimo se i ćao!